Evo za početak nekoliko pesama iz ciklusa posvećene pesme. Da se malo, kako da kažem, upoznamo. Bog je jedan, doktoru Vladeti Jerotiću. Osporavan ili slavljen, Bog je jedan. Kao stoku vaseljensku ljude broji. I kletvama i psovkama izujedan on postoji. Njega nema, jer sa znanjem raste sumnja. Jer je jedan, on se kao pčela roji. Tamo gde je nedostupna snaga umnja, on postoji. Zaboravljen pa pronađen, Bog je jedan. Kao vazduh, kao voda što nas poji. Savršen, a golim okom nesagledan, on postoji. Šta je čovek ako nije Božja slika? Bog je jedan, pa se zato lako troji. On je boja, on je strofa, on muzika, on postoji. I zemlja je jedan kliker vasionski. Boj se Boga, jer se i Bog tebe boji. Samo strah će da te čuva praiskonski, on postoji. Čep, Milovanu Mići Danojliću. Nad tugom modri oblaci, gresini novini stari, suvo dokle misao dobaci, čep da duša ne ispari. Korov naselio močila, ljudi se hrane gatkama, vazduh se pije očima, a mrak se guta šakama. Crno se belom udvara, duboko sa plitkim svađa, mitologija puna utvara, tone poslednja lađa. Ako nebo zemlju odbaci, počeće era sotone, bol dokle misao dobaci, čep da duša ne potone. Pesma u vazduhu, Desanki Maksimović. Treba samo otvoriti usta i reći je, i ovo će doba biti lepše i srećnije. Treba reći naći prave svakdanje da nam osnaže želju i osmisle nadanje. Jer pesma je svuda oko nas, ređe u nama, pobegne u nas pred grdilom i bunama, pobegne u nas pa se skrije i čeka neka vremena bolja, veselja neka. Treba samo pružiti ruku duha i pesma će se dotaći srca i sluha. Objasnit će nam neobjašnjive mržnje slepilom uterane u naše bližnje. Pokazat će nam ruku vodilju koja nad ovim narodom, nad ovdinom postoja. Treba samo otvoriti širom dveri da uđe muzika, a da pobegnu zveri. Da kratkovide vode iz jazine oteku, prljave vode u svoju prljavu reku. Treba, kažem, otvoriti srce i tu je iskusna pesma koja se vidi i čuje. Kukavičke će umuknuti i nikad da ne dobiju zvučnike niti priklad. Neka potonu u neprozirni umuk da ih ne uči našeg unuka unuk. Treba zaleđa očistiti od slame, čelo od drđe, od poniženja rame, pa vedra dana biti Bog i biti jasen u dolu jasan, častan u biti i biti dobar i dobar svakodnevno, dobar verno i vrlo dobar gnevno. Dobrote treba. Dobri da smo ovoga trena, još ništa nije kasno. Evo sad jedne posvećene stranim investitorima. Vi znate šta to znači.
a pesma je pisana otprilike u stilu kojim ja pišem za najmlađe. Pojavi se mačor po izgledu stranac, japanac, danac ili čak bosanac, patike najke na leđima ranac, oko vrata sija pozlačeni lanac, reklo bi se neki novi samozvanac, neka šketnica, neki prevejanac. A opet čini se ko da nam je znanac. Uporno ćuti, muči, ne romori, čekamo da mjaukne, bekne, progovori, da zarže, cijukne, da rikne, da lane, da znamo ko je i sa koje strane, da prokomentariše ili nešto pita, da kaže zašto po Srbiji skita. Ali on ćuti kao da je mutav, tako uštogljen, miran, neskakutav. Odjednom zbaci izgled mrski, drski i arogantno progovori srpski i jasno dopre do naše bubne opne, miševi, dajte da se nešto klopne. Evo sad jedne pesme pisane po narudžbini. Dakle, to je večita dilema da li pesnici uopšte treba i da li mogu da pišu po narudžbini. Duško Radović je čak mislio i predlagao, pola u šali, ali znali smo mi da je upola ozbiljan, da otvorimo jednu kancelariju u Beogradu. Na vratima bi stajalo kancelarija za literarne usluge. I da pišemo za pare, da pišemo čestitke, da pišemo sve što treba, čak i epitafe, eventualno, sve što ljudima treba, to da mi pišemo. Tako je Miladin Ševarlić, profesor koji se strašno bori protiv genetski modifikovane hrane, a inače smo prijatelji, veliki, zamolio me da napišem nešto što bi bilo na njegovoj strani, kako da kažem. Ja sam napisao, zar ćemo dozvoliti, Miladinu Ševarliću posvećeno, zar ćemo dozvoliti da zlotvori likuju kada nas genetski modifikuju. Eto šta bude s naukom o genima kad padne u ruke svetskim kretenima. Onima što račun ne polažu nikom kad obraz ukrste s novčanikom. Onima što se bave genetskom manijom da Srbe ukrste sa boranijom. Onima koji pucaju od ponosa kad stvore pasulj s ukusom lososa. Oni su spremni, metodom istom, da ukrste Judu s Isusom Hristom. Misle da smeju što ni Bog ne ume da ukrste anđele i monstrume. Bog ih prezire, ali ko Boga pita? Pitaju se bogovi novca i profita. GMO je strana rečica, plaćenica. Ja sam je proučio profesorski pomno i zaključio GMO je skraćenica od modifikovane srpske reči gomno. Evo sad još jedne dečije. Da je pročitam iz knjige ljubavnih pesama Poverenje u sunce. Ljubav je štetna. Ja neću da kažem da sam izuzetna, ali mi se čini da je ljubav štetna. Da svog dragog vidim, pobegnem sa časa, odmah mi se kazna dnevnikom talasa. On me stvarno voli,
ali ja nisam sretna. Poručujem svima da je ljubav štetna. Od kako ga volim, nit jedem, nit pijem. Iza čačkalice mogu da se skrijem. Da dođem u devet, traže moji stari, ja zakasnim malo za pljušte šamari. Kakva dečja prava, ti si maloletna, shvati jednom dete da je ljubav štetna. Roditelje pitam, već bela od pene, vodili ste ljubav, pa dobili mene. Oni kažu, greška, teška, evidentna, to je pravi dokaz da je ljubav štetna. Muke sa svih strana, od samog početka, Bože, što ne dade da me rodi tetka, pa da me povede iz te mračne šume, jer tetka je prava, tetka sve razume. Tetka je važna institucija u životu i razvoju deteta, smatrao je Duško Radović, pa je to i napisao. Ja više volim maminu sestru nego moju. Mamina sestra mi je tetka, a moja sestra mi nije ništa. Nisam želeo da pišem kako je ljubav samo lepa. Ljubav je i muka i bol. I za ljubav se čovjek često mora boriti i zbog ljubavi patiti i ispaštati. To je malo objašnjenja. Evo još jedne, više govori o posledici ljubavi nego o samoj ljubavi. Pesma se zove U Titovom Užicu. U Titovom Užicu prošle jeseni svi su momci bili zaneseni, a jedne subote u kasne sate sve devojke su bile neudate. Onda je naglo došlo do navale, pa su se Užičanke poudavale. Sad momci obilaze Titove Užice, gde žive novi muževi i mužice. Nije čudo što beže i krivudaju, jer nema više ni jedne za udaju. Moraće žita tri puta klasaju, dok nove Užičanke za ljubav stasaju. Ali nije vreme da pevamo tužicu o prilikama u Titovom Užicu. Kao što mnogi od vas pogađaju, sad se tamo lepa deca rađaju. Pitanje Slobodanu Markoviću, liberu Markoniju, povodom 80. rođendana. Pitanje jedno po glavi mi zvoni, gde li je večeras libero Markoni? Da li se iskrao iz svojih poema da ga opet ima tamo gde ga nema? Da se morski jahač pritajio nije u tužnoj raskoši svoje Metohije? Da li i večeras, kao što je stalno, ide prema nama, al dijagonalno? Il matroz još čeka brodove i vale da ga pobunjenog vrate do obale? Da li će uspeti srećan u samoći da opstane manje od panonske noći, ili će tugama koje srce stišću nadigrati sudbu svirača u lišću? Zar posle snegova orao nad žicom nije zaslužio povratak prečicom? Preteško kažnjen da za ljubav prosi, pesnik i sad grad svoj na ramenu nosi. A pitanje teško još ka meni jedri, šta večeras radi utopljenik vedri? Da li će u ponoć, kad kiša zasipi, banuti na vrata u Čuburskoj lipi, ili će sve redom oterati k vragu? Ksenija ga čeka na kućnome pragu. Neće pesma. U slavu za uvek trogodišnje Milice Rakić iz Batajnice. Slepe zvezde nad sudbinom brinu, neće pesma dok nam deca ginu. Nema vatre, nema nadahnuća, crn se oblak nadvio nad pluća, nigde slike da vid nevid prene, neće pesma dok cvile sirene. Kuće, reke i planine gore, smrt uzima čak i metafore,
tužno srce, slika katakombe, neće pesma dok padaju bombe, slepe bombe što ne vide cilja, protiv dece leptira i bilja. Slepe bombe, slepi gospodara, protiv svega što lepotu stvara. Laž i rđa, došli su do guše, neće pesma dok mostove ruše. Nema reči zdrave i svečane, neće, neće dok ruše zvečane. Pesma zna što pesma mora znati, zato neće dok Srbija pati. Pišem pesme, Brani Petroviću. Pišem pesme u redu, ali malo se osjećam krivim, da li baš svaku pesmu ja moram da doživim. Ja starim polako, one uopšte ne stare, one beznane preskaču, na nebesa se petare, one u Južnoj Americi neke revolucije dižu, heroje za uši vuku, u kapislu nemira stižu. One severni pol sa južnim bolom vežu, one lisiče zmijuju, srce nesporazuma dosežu. Zbunjen sam njihovo moći, omamljen rečima sivim, da li baš svaku pesmu ja moram da doživim. Ja nestajem polako, one sve čušće bivaju, u devojačka nedra moje želje sakrivaju, one uličare zveruju, dobacuju muškarcima, one budalama veruju, udvaraju se starcima. Lude, luduju plamte, pametuju jezičare, one neobično ćute dok se sa đavolima pare. Ja od njih zavisim i ponizanim se divim, ali zar svaku pesmu baš moram da doživim. Optimistička. Dedi Božu Simoviću, koji je imao običaj da kaže laži, kradi i kuni se krivo, ne bi li se ostanulo živo. Sve najlepše o najgorem napiši, izmaštaj da postoji čega nema. Lezi i zamisli ozon, diši očima, ćuteće zlo se sprema. Na putu si jedini koji tegli ružnu planetu na plećima, ne gunđaj, koji su u zemlju legli pričaće o lepšima i većima. Sve najgore o najboljima misli, sujeta je zastava tvoje volje, prosvećeni varvari nas stisli, pevaj, zlo je od sve zla bolje. Kada dogori, ponovo sam pripali, pravo je samo pokvareno krivo, odveži jezik i nepravdu hvali, ne bi li se ostanulo živo. Zavet Stevanu Rajičkoviću. Uzmite mi nebo i radost iz zene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. Uzmite mi kuću, avliju i štalu, i snagu mi vernu, ali posustalu, i ovcu i kravu, i konja i štene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. Uzmite mi slavu i sveca sa zida, vatru sa ognjišta, ogledalo stida, i kuma i druga, i prkos od stene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. I Joyce-a, i Brahmsa, i Freuda, i Kanta, i Jesenjina, nežnog prevaranta. Uzmite i krevet i tešku reumu, i korake moje od uvek na drumu, i ruke, i uši, i celoga mene. Ali nemojte duvan, rakiju i žene. Pri svetlosti sveće,
napisano 1990. nesrećne, ono kad nam je NATO bacio neku aluminijumsku, kako je on to nazvao, nešto preko dalekovoda, tako da je cela Srbija ostala u mraku. Bio sam sam u kući i napisao sam ovu pesmu. U tišini čistoj, pri svetlosti sveće, svako slovo biva svetlije i veće, i misao moja koju slovo nosi, mraku nezemaljskom radošću prkosi. I ono što strepim i što neću reći, izdati me neće, nikuda pobeći. I senke na zidu, tajanstveno prisne, neće dozvoliti da ih mrak istisne. Kuća bez tih senki i bez žutog voska nije pesma, nije lavra anđelska. U tišini ovoj, pri svetlosti sveće, osjećam niko me ostaviti neće, ni Marko Miljanov, ni Riga od Fere, niko od junaka što se dušom mere. Pesnici će svoje prinositi pesme na oltar dobrote koji pasti ne sme. Znaju moja braća, slute moji gosti, da se i mrak širi brzinom svetlosti. Zato ova kuća, ova sveća tanka, ko ikone stoje na pragu opstanka. Vidim što vidim, Radovanu Popoviću. Ja vidim što vidim i čujem što čujem, nikom ne govorim, samo prisustvujem. I šutim što šutim i volim što volim, rane na srcu tajnom suzom solim. A vreme trošno i vreme od krvi govori da sam na otpisu prvi. I radim što radim i živim što živim, nikome dobar, osjećam se krivim. I sanjam što sanjam i dišem što dišem, oko tabuta svoga majstorišem. A vreme krhko i vreme od zlata ispred mene je zalupilo vrata i događa se što odavno hoću. Trajem još sklonjen u zdravu samoću i pevam što pevam i pevam što pevam, sam sebi odan, rđi odolevam. Iz knjige Sjaj na pragu. Pesma Prvi ršu. Mora da je bio snažan, bol uvičan. Mora da je pio kišnicu sa kore trešnje. Školu ne pohađao. Žestoko se bio sa nebom i munjom, čovekom i vukom, sa snegom i vatrom, zaogrnut gunjom sumnje kao rukom. Mora da je grubosti voleo ko mahovina kamen ili mlin što voli žito koje mleo nije. Ne žar, nego plamen, predak pesme, borac koji ženi donosi iz lova troglavoga zmaja, začarani dvorac, srce veverice, krila sokolova. Mora da je bio strastan, njivu ječma, srp mesecom žeo, tor branio čelom, umirao častan, goreo na pragu, sudbinu ne kleo, za izdajstvo, laž i grubu silu ako na put bi mu stali, mora da je zamke spremao polako, ko zamke za čavke i smrdljivog tvora. Braću okom znao, majku srcem, ljubavnici srećnoj ogrlice pleo od retkoga žira, kljuna ptice, za svadbeni veo sestri avgust zreo. Mora da je bio visok, hrastu ravan, izvor mora da je nosio u oku, pod rebrima lastu koja gine, ali se ne predaje. Bravo. Moj otac nije samo srednje slovo, nego i srednje srce i srednji bol.
kada o sebi priča, cicijaš i pušta da se naslučuje i pretpostavlja. Kada čuti, bogato čuti. Moj otac živi u kući bez avlije. Svako može doći i otići kad zaželi doneti i odneti savjet. Moj otac svačiju sluša, ali svoju sviđa. Nema uzrečica i nikome se ne izvinjava. Sve što za 6 dana uradi, 7. se u praznik pretvara. Moj otac nije samo srednje slovo između mene i porekla, nego i srednji bol, sunce na zalasku. Meden Agan, majci. Tvoje reči ispisane na jednom zidu u Delfima. Meden Agan, ničeg previše. Reči koje voliš imaju svrhu da ti došapnu zbir, saberu muku i muku, strepnju i neizvesnost i da te obdare nadom kada se vratiš iz polja. Nije bogat koji ima volova, već sinova, nije moćan koji ima pušaka, već očiju. Reči će biti i proći, ostaće tvoja slika na zemlji i sjaj na pragu. Ovu strofu nije bogat koji ima volova, iskoristio sam u zdravici narodu srpskom koji ćete čuti na kraju ovog našeg. Pa da se ne iznenadite otkud sad ovo. Zaveštanje. Ženi livadu, starijem sinu mesec, mlađem drugi mesec da se deca ne svađaju. Ženi kobilu, starijem bučje, onom drugom krčevinu, ako i to zasluži. Sebi ostavljam, reče otac jedne večeri, uspomenu i dobar glas koji me prati. Njoj bašću sa takišama, njemu bašću s bjelijankama, mlađem vrt sa kupusom ako mu zečevi ostave. Sebi bosijog da mi miriše, kačun da se zakitim, stazu preko osoja, bogazu ispod klika, prtinu oko metaljke, vetar sa vranjevine i uspomenu i dobar glas koji me prati. Tebi gredinu, njemu sopačicu, mlađem krševe ako mu kiše ostave. Mlađi ruke u džepove, kačket na glavu, put pod noge i sad enoga u industriji obojenih metala, koja sudbinu štali. Sebi ostavljam, reče otac, na kraju strahove i pesme čobanske, i sunce iza Borkovca, i sunce iznad nevolje, i druga sunca, kao i brda, da mogu sunca, mada već moja, da zalaze kao što su navikla. Ima jedno mesto iza 7 gora, gde sva deca jedu jer se jesti mora. Ima u tom mestu jedno roza cveće, jedan junak mamin koji jesti neće. A ima jedno selo iza 7 mora gde deca spavaju, spavati se mora. Ima u tom mestu gospođica prava koja nikad ne želi da spava. Ja predlažem za njih dvoje da se nađu, da se spoje. Ne treba ih prutom biti, već ih treba oženiti. Pa neka se cvećka pred suprugom nečka. Evo je pesma o kralju. Ovo je jedina pesma na koju su mene naterali da otpevam u emisiji Obraz uz obraz sa Milenom Dravić. Milena je glumila. Kad sam se vratio iz Norveške sa odelom laponskom, laponskim odelom i kapom onom laponskom, ja sam glumio kralja, a ona pralju. To sad ima na YouTube-u, nas dvoje pevamo. Ovo je pesma o kralju koji je voleo pralju, ono,
viteško doba kad se volelo do groba. Bilo je kod tog kralja mnogo dobrih detalja, te zlatna dvorska halja, te kruna od koralja. Ali pralja nije princeza, ona srce zaveza sa sedam čeličnih reza u sedam jakih kaveza. Kralj baci krunu i presto, što nije činio često, prošeta do jedne vode, gnjurnu se i tako ode. Bila je devojka Mara, kći Sime, obučara, imala bluzu, roza i 5-6 čarobnih poza za slikanje. Jedna je poza bila nežna, ko čista svila, sa ručicom na vezu, najlepša poza u srezu za slikanje. Druga Marina poza zvala se slatka nervoza. Mara na prozoru čeka Dragana iz daleka. Od kad se udala Mara za Đuru poslastičara, radi na točenju boze, pa joj više nije do poze za slikanje. Nije rano da se znamo sami šta je ono lepo što nas mami, što nas tajno čeka pored ceste u zasedi iza 15. Kad osjetiš da ti srce lupa kao neka vodenica glupa, šta je, ne znaš, ali nešto jeste u zasedi iza 15. Pa se oči nađu na mukama, zaboraviš kuda sa rukama, nigde mesta da se noge smeste u zasedi iza 15. Nikad nije rano da se sazna da je prva ljubav neprolazna. Ljubav čeka, požurite gde ste u zasedi iza 15. I apropo, ljubav u kalendaru. U sedmici nastala je zbrka čim je april krenuo s početkom preko živog i zdravog četvrtka, jedna sreda šuruje sa petkom. Priđi bliže, ljubav me obara, u kamen ću mlada da se stvrdnem. Ja bih prišao, petak odgovara, ali mi ne da subota da mrdnem. Kao što vidite, o svemu može da se napiše, pesma. Treba samo malo izvrnuti. Treba imati u stvari smisla za igru. Igru reči. Igru je, dakle, igra je verovatno prirodom, odnosno Bogom nekako u svakog mladunca i našeg, pa i životinskog, upisana. Dakle, igra je zaista imperativ detinjstva. Pa ja sam se bavio igrom kao fenomenom, kao tajnom. Igra je u stvari priprema za ozbiljan život. Mladunci, mačić, mladi lavovi, ono, kad se jure, pa kao reže, pa kao ujedaju, u stvari ne ujedaju, nego se pripremaju sutra kad bude ozbiljno, oni će znati kako da prežaju, kako da skoče i tako dalje. To isto i naši mladunci rade. Naravno, ako im kupimo plastični pištolj, oni će učiti da pucaju, pa će sutra kupiti pravi pištolj, pa će nekoga ubiti. Ja se borim protiv plastičnog tog oružja kao igračaka i ne samo ja. Mislim, bori se svako ko ima imalo mozga u glavi, ali ne vredi naši roditelji, pa i deca, sama, jure to, vole to. Greše roditelji koji deci prekidaju igru, misleći da deca dokoliče da je igra u stvari, kako da kažem, gubljenje vremena. Trebalo bi ovo da znaju, da time oni
decu, svoju decu, nauče da im kažu neću ili ne mogu. Prvo kažu ne mogu, pa posle kažu neću. Zato što taj Božji imperativ u njima je jači od naredbe. Deca su velike poltrone, oni žele nama odraslima da učine, roditeljima pogotovo. Zato treba kad se oni ne igraju, davati im zadatak da poslušaju nešto. Oni će vrlo rado otrčati, doneti, dati. Mi ćemo ih pohvaliti, tako ćemo ih naučiti da nas slušaju. A ovako ih učimo, jer oni moraju da se dovijaju, jer taj imperativ radi u njima. Pa će reći, pa ne mogu sad, pa će da plaču. Na kraju će reći, neću, stvorit će svađu. Mi sad mislimo da to dete neće zbog toga. Pa neće zato što u njemu radi priroda, radi Bog. Ono se zaigralo, ono je predalo se toj igri i to je sad jače od ljubavi prema roditeljima. Ne treba to, treba tako gledati. Realno. Naravno, to bi trebalo neke tečajeve za mlade roditelje. Mislim, u poslednjih deseta godina, svake godine po 5-6 puta smo se viđali sa doktorom Jerotićem. Kad kažem mi, ja sam član dve nevladne organizacije, Ekološke škole za opstanak i Porodice Bistrih potoka sa Rudnika. I doktor Jerotić vrlo rado dođe, odvezemo ga mi na Rudnik i tako dalje, i mladim ljudima govori upravo ovo što naročito skupi se omladina, dođu i stariji, ne samo deca i tako dalje. Govori im upravo to. Sutra ćete devojkama, sutra ćete ostati blagoslovene, u drugom stanju, odmah počnite da komunicirate sa svojom bebom u stomaku. Beba sve to čuje što vi govorite, i sve to razumije onda da bi nas ubedio, jer vidi da mi blejimo kako je moguće. Kaže, Amerikanci su napravili eksperiment. Uzeli su jednu trudnicu u nekom, recimo, šestom, sedmom mesecu, stavili je pred skener jedan da je posmatraju, onda su iznenada pustili na nju ovako neku kesu sa papirom. Ona je mahinalno obe ruke podigla da se zaštiti od kese. U isto vreme, beba u njenom stomaku je podigla ruke. Hoće da kaže da beba u stvari čuje, imitira, i što je najzanimljivije, da je ona toliko povezana sa majkom, da osjeća i strah i da podiže ruke da se odbrani. Mislim, kad majka osjeti, jer to je pušteno na majku koja nije znala da će se dogoditi, da je iznenadi. Neka zdravica ova bude umjesto blagoslova, što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio, povratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. Nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I kada ljubio, i kada ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača osim dečije. Silni nek se svađaju, slabi pogađaju, a tebi nek se rađaju. I kada kadio i voćke sadio, pa i kad se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zov i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kad se u čudu čudom bavio, deca ti se rađala, narode srpski, amin, da će Bog. Hvala.